generalno sam prošarao sve profesije u životu, išao sam u srednju medicinsku školu, nakon toga sam maštao da upišem medicinu, ali sam od toga odustao kao i od mnogih drugih stvari. Jedina stvar od koje nisam odustao je pisanje. To je nekako bila moja ljubav od iz nekih ranih dana, s tim što pre ovog romana nisam objavio ništa, kad kažem ništa mislim ni u časopisima neki kratak esej, pesme ne pišem, poeziju. Tako da je ovo prvo delo koje sam odradio i zvanično poslao, skupio hrabrost da pošaljem nekom izdavaču. Inače, ta neka ljubav prema pisanju traje od malena. Za mene pisanje od uvek bilo kao neki vid pražnjenja i bunta nekog. Pisao sam uglavnom kad sam imao neke teške situacije u životu, to mi je bio neki, što bi rekli ljudi, ventil gdje sam ispuštao ovaj pritisak koji sam osjećao. Inspiraciju sam pronašao u istinitoj priči jedne osobe koja je bila jako bitna za moje odrastanje. To je tetka moje majke. Ona je, nažalost, napustila nas iznenada i prerano. Niko se tome nije nadao, ja najmanje. Ona nije imala svoje dece, pa je odlučila da svoj život posveti nama. Mi smo bili njena deca. Kad sam ja bio mlađi, tad je nekako bilo, pa mogu slobodno da kažem, bilo je sramota da dete ide u obdanište pored žive babe i dede. Oni su se tad bunili kao to nikako tako ne može, tamo neće dobro da se brinu o njima. I onda je ona čuvala mene, tako da sam ja nekako mnoge stvari u životu, one bitne stvari u smislu istrajnosti i nekih drugih vrlina i mana pokupio od nje. Ona je bila jedna žena koja je bila onako otresita za to vreme, jer ona je 32. godište, znači kad je imala nekih 30-40 godina, tad su žene živjele i bile su vaspitavane na jedan drugi način. Tad je žena morala da ćuti, da se skloni sa strane, da bude neko ko će da klima glavom. Ona je bila sve suprotno od toga. Ona je se borila za sebe, borila se za ono šta je volela i imala jednu veliku manu, a to je inat. E sad, taj inat je maltene koštao cele njene sreće u životu. Zbog toga se ovaj roman i zove Izgubljeni život, jer je ona zarad nekog svog inata pretraćila svoj život. Generalno, u romanu se može naći svako. Ja sam trudio da napišem roman tako da u njemu zaista ima pregršt likova, ali to su likovi iz našeg okruženja. Svako ko je pročitao roman i koga bude čitao, vidjet će da će tu naći sijaset nekih likova koje je viđa na ulici, u drugstoru, u komšiluku. To su neki normalni ljudi sa nekim svojim pričama iz kojih možemo da naučimo mnogo toga. Svako, na primjer, od nas ima iz komšiluka, na primjer, neki dobar ili loš primjer nečega kako treba ili kako ne treba da se ponaša, zašto je taj neko ispaštao u životu zbog nekih pogrešnih odluka ili zašto je neko uspeo zbog svoje istrajnosti ili upornosti. Isto tako i u ovoj knjizi konkretno govorimo o tome da su ljudi zarad svojih viših ciljeva bili svesni da će da protraće svoje živote, da ih izgube na neki način, da izgube tu neku sreću, sigurnost, maltene sveće da izgube da bi došli do tog nekog višeg cilja. Što se tiče same pouke, može se ući mnogo pouka. Sad sve zavisi ko će u kom delu romana da se pronađe, jer tu imate radnja romana se odigrava, jedan deo se odigrava u prošlosti, 60-ih godina, 70-ih, a drugi deo se odigrava u, da kažem, ajde, nekoj bližoj sada prošlosti, oko 2000-ih godina. Te priče se spajaju u jednu tačku na kraju i tu ćete vidjeti svakakve ljude, šta su nas sve spremni da bi dobili neko zrno sreće i satisfakcije u životu. Tako da svako može izvući pouku u smislu šta je dobro da uradi, odnosno šta je loše i kako je to posljedice može da ostavi po njega. Pišem uvijek kad imam inspiraciju, znači kad god mi dođe inspiracija, nebitno koja je to doba, dana, noći. Nekad se desi recimo da ne mogu da zaspim noću ili da mi se onako malo spava, ali mi dođe neka inspiracija. Ili dođem od negde, nešto vidim, doživim nešto, nebitno koje je doba dana, da li sam umoran. I to je onaj deo
kad pišete jer ste pod nabojem emocije i inspiracije, a drugi deo je kad znate da morate nešto završiti i onda kad krenete, recimo, pišete glavu po glavu, i onda, mislim, sad krenete da čitate tu glavu do nekle, onda samim tim što ste pročitali, recimo, polovinu glave, ostala vam je druga polovina da odradite, vi čitanjem te glave dobijete inspiraciju za nastavak, jer odete u taj neki drugi svet i onda samim tim dobijete želju da završite tu glavu da biste krenuli na drugu. Eto, to je taj način na koji generalno ja radim, ali kažem, uglavnom je to kad, uglavnom nemam puno slobodnog vremena sada da kažem, ja sad ću svakog dana da izdvojim po 2 sata. To uglavnom bude kad su ili deca na treningu ili, mislim, i kad su kod kuće, meni ne smeta ni buka ni ništa. Ako ja imam taj neki naboj energije, ja se sklonim sa strane negde i onda ne znam koliko je, imam utisak da je prošlo 10 minuta, zapravo prođe 2-3 sata, nekad se desi da svane. Ja se ovde istuširam se i nastavim dalje na posao. Juče je bilo 50 godina postojanje izdavačke kuće Knjižena omladina Srbija. Meni je posebno drago jer sam na njihovom jubileju dobio nagradu. Bila je dodela nagrada Pegas, to je nagrada za najbolji roman prvenac na nivou cele zemlje. Ja sad ne znam tačno koliko je radova, odnosno romana, učestvovalo. Znam da je bilo dosta. I danas su me neke vaše kolege pitale da li sam verovao da ću dobiti nagradu. Iskreno, to da sam rekao njima, nisam. Ali ne iz razloga da sam sumnjio kvalitet svog dela, nego iz razloga jer je konkurencija bila jako, jako dobra. Ja sam pročitao neke romane jer smo imali grupne promocije tokom leta, bili smo u Aranđelovcu, vidjeli smo se tako u Beogradu na nekim promocijama. I dosta tih dela sam uspio da pročitam, prošli su mi kroz ruke, ono što se kaže, i stvarno su, mislim, stvarno jako kvalitetni, jako dobri romani, jako dobri autori, jako fini ljudi. Tako da, eto, iz tog razloga se nisam baš nadao, mislim, da ću baš ja dobiti prvu nagradu, ali svakako, eto, ispalo na kraju tako i zadovoljan sam zbog toga. Pa znači nagrade jako puno, s tim što je ovo malo specifična stvar. Mnogo je drugačije sad, recimo, dobijete nagradu za svoj 5., 7. ili 10. roman nego za prvi. Kad dobijete za prvi roman nagradu, onda nagrada je mala u odnosu na pritisak koji osjećate na neku odgovornost koju dobijete na taj način. To je sad kao da pobedite u nekom debitantskom šovu, tipa za najbolju pesmu ili, razumete, i onda uvijek se od vas očekuje sad nešto mnogo bolje od toga, a samim tim što ste dobili nagradu, znači da ste vi u toj nekoj konkurenciji bili najbolji. I sad, prilikom svaki sljedeći korak treba da nadmaši ovaj prethodni, i to je pritisak s jedne strane jako veliki. S druge strane, ja se ne bojim tog pritiska, jer, mislim, to je moja velika ljubav i ja ću jednostavno samo da nastavim da radim to što volim. I ja verujem da će svi romani, koliko god budem odradio, možda 2, 3, 5 ili 10, nebitno, da će svaki imati neku svoju draž. Sad, da li će prvi biti bolji od drugog ili 5. od 7., to će publika da oceni, ali ja ću se truditi da pri svakom dam jedan deo sebe da unesem u to. I mislim, kad radite nešto, bilo što u životu, ako radite onako iz srca, da to mora da bude dobro. Ovaj prvi roman je, kako bih ja često umeo da kažem, ljubavno krimi thriller. Znači, jednostavno takva je radnja romana. U drugom romanu bit će malo manje ljubavi, malo više thrillera i kriminala. Ali ne ono kriminala, mislim, na koji ljudi misle kad se to izgovori. Generalno, bit će ono što se kaže čist thriller po ugledu na thrillere, u smislu da vi imate grupu detektiva koji rade na nekom slučaju i do samog kraja se neće znati ko je šta umešan. Eto, ukratko o tome, ali taj drugi roman koji radim je podstaknut jednom istinitom pričom koja je sve nas potresla pre nekih, ja sad ne znam koliko, par godina. Ne bih sad otkrivao detalje, ali radnja će se odigravati u Nišu, u našem gradu. Bit će podstaknuta jednom teškom istinitom pričom, ali to će biti samo kao neka, što bih ja rekao, ta osnovna nit, a ostalo će biti neka fikcija, to će biti neki pokretač za pisanje, a ostalo će biti fikcija. Najbitnije je da krenete da radite nešto iz srca i da osetite neku ljubav ka tome. Nebitno šta radite, da li pišete,
da li svirate, da li se bavite umjetnošću, bilo kojem u smislu slikanja, crtanja, bilo čega. Mislim da samo ako radite nešto što volite, da će to sigurno naći put do nekih ljudi koji će oceniti taj i prepoznati taj vaš kvalitet. Mislim na stvari, konkretno, umjetnošću ne možete se baviti na silu. To ja mislim da ne postoji nigdje na svetu. Da je sad neko ko nema dara postao dobar slikar ili dobar pesnik. To je jednostavno nemoguće. Ja znam puno ljudi koji imaju neka, kao što sam ja, koji imaju neka druga zanimanja, popet se bave pisanjem ili crtanjem iz ljubavi. Ali ne znam ljude koji, na primjer, rade to da bi zaradili novac, a onda iz ljubavi rade nešto drugo. To ne možete da... to ne može da vam bude obaveza, ne može da vam bude teret. To može da bude nešto, jedna velika ljubav i da živite taj život takav. I samo ako se unesete dovoljno, ako date dovoljno sebe, onda će to vaše djelo, nebitno kojim se poslom bavite, da dobije na težini i da ima neki kvalitet.